Ajde, Plot, Makedonija i to je severna. Plot. Ajde da vidimo. Da vidimo kad dođeš do svinje. Šta će bude. Možda gi nađem u gatar. Eno gi svinje dole. Ajde. Sve pomerimo svinje, pa će vidimo da će gila ili će gi zajebe. Stavljam ga samo. Vidimo da li će laje ili će zajebe. Evo. Znači, šta je bilo? A, dođi. Šta je bilo? Dok sam ja tu, dok sam ja pored tebe, ti laješ. Pa ne, ovo onaj gatar što bega u svinje ko zajci. Ovdje treba muda do kolena. Hoću da te odvedem kod Gile gore. Ajde, Gile, vrzan. Ega, Gile ovdje. Vrzan. Gile je vrzan. Ali ništa. Ejde, ejde. Dođi, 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 dođi. Tega gila. Ejde, č, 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 č. Ejde, dođi. Pa stani pa u njega gledaj, ne u mene, ajde, ajde, ajde. Ja rekao sad će da ripaš na njega gdje vidiš koliko si opasan ovakoj. A ti više voliš da se daviš s kjerovi i da svaku granjku pomeriš. Gdje su kjerovi zamočuvali, ti da zamočuješ. Lajtuj. Ejde be, mrdni be, ajde. Sjedim ovdje u lado, ti dnes na laje, pa gi zajebe, na laje, pa zajebe. Ti idi po mene, ajde. Ajde. Čak da ona bega da ti ripaš na njuma, da gu daviš. To je samo za Facebook. To su samo za Facebook, da znaš. I treba da otirneš kod svinju da staneš, da laješ, a ne. A ne ovako je. Ajde, kude se ne zakopale. Ajde, pak je. Pogledaj. Kude je legle. On gi ne može naći. On gi ne može naći. Nego ja gi tražim snijega. Ajde, nogi gde su se zakopale. Ne god nam gde, evo je god nam gde, gde lega. Kad ti gija nađo, kad gija nađo, a? Kad gija nađo, nego je jedna izlegalo, a jedna ostala. To je raduju prirodu, to je raduju prirodu. Evo je god druga kude lega, lega. Na laje, na laje i zajebe. Ajde, će sidim ovdje da idem. Čovjek jedna ovdje legala, jedna dole legala. Zato ih joj ne može nađe, što legal.
Давайте. Я лиги на йо. Или ты, куйги на йо. Kad ja stojim pored tebe, ti kad laješ. Kad se ja pomerim, ti zajebeš. Ali se udario drvo. E, bate, u kjera. I da iskočiš u dvor, cel dan laješ. Cel dan laješ u dvor. U boks. A ovdje treba da laješ. Treba ги zakoveš pa da ги laješ, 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 a ne da odustaješ. Uff. Braker, brave na trak, braker, ajde. Tu li je na tamo? To, čekaj. Stani. Plot, Makedonija, Ohrid, ajde, traži. Traži tamo, idi po njega. Javlja se po trag. Bude ovaj dobar. To će bude ovaj kjer. Plot Ohrid. Makedonija, severna na ovog. Sunce. Idemo po trag. Eto gdje ide po vebra, po trak. I javlja se. Samo se ne čuje, tamo je preko onaj breg. Plot Severne Makedonije. Pas laje. Još nije došao do vebra. Sunce. Eto gdje se javlja. Koliko se u ovoj sati, pola je danes, dan, preko dan, eto gdje se javlja po trage. Kjer, samo se ne čuje odavde preko brege. Eto ga, demo ide po trage, plot Severna Makedonija. E sad je najgore da ga opravim. Kad vepar ide po put. Aj, šta se javlja na tamo. E tako mi se sviđa kjer koji se javlja. Koji se javlja, ne on i ja, mutlje mutavi. Mnogo suho. Zlo koliko suho. Eto ga ide kjer, nakon vepra. Kako je pola 11. Eto ga, došao je tamo kod kjera, kod vepra. Došao je tamo kod vepra. Ajmo tamo pa će vidimo.
Ne čuje se odavde. To je preko brega. Eto gde pokazuje desne laveži. Ohrid. Plot. Ohrid plot. Ne čuje se odavde. Tamo je u onoj dolinu. Ne čuje se. Raspravio ga je. Znači, trag je od 9 sati jutros. Sad su pola 11. Eto gde gala je. Eto gde gala je. Plot. Plot. Severna Makedonija, Ohrid. Ne čuje se još. Kad odem gore, pa ću da nastavim. Sad se ne čuje. Samo kjer hoće da zajebe u lejanje. To što vepar ne beži. E sad kad bi on bežao, on bi mu dao još veću volju. Ali da se odstreli. Da se odstreli pred ovog i to. Nego da prekinem, pa ću da nastavim. Plot. Kod vepra gde ga laje u mesto. Tamo u onoj doli, u onoj rupu. A skroz od ovuda ga je raspravio. U 9 sati jutro spuštam vepar. A sad su 11 sati. I eto gde ga laje. Ovaj kjer će bude kjer. Iz ovog kjera može se lovi. Što kažem, takav kjer treba da bude. Kada ti otkačiš na povodnik, da ti oseti trag. Možda se javi na trag, može i da se ne javlja. Ali kad se zalepi za trag, mora da otprati trag. I kad dođe tamo da zakove da laje u mesto, a ne da otidne i da lavne dva puta i da napušti. Ma nek lavni jedan put, ali samo da otidne. Jer u prirodu posla onoj bega, ovoj ne bega. Ovaj vepar kad se zakopa negde u neko gusto, on ne jebe kjerovi 2%. E sad kad bi došao kjer, da mogu uvatim kjera, nabio se u najgusto. Eto, plot. Vele mako milo. Ovde ako ga pripne, će bude zajeban. Evo ovaj kjer. Severna Makedonija, Ohrid. Kod dođe kod mene. Znači, razmusio je trag tamo iz onaj breg. Pa je vepar prošao ovde na gore, pa odozgo siđe ovde na dole. Samo pucao granje, ako dođe kjer da ga vrša. Pred ovog kjera sad samo treba da se odstreli nešto. Ide kjer, osjeća na povodnik. Rasprati trag, otprati trag, drži u mesto, hoći da napusti u mesto, ali to je sve normalno, zato što ovaj moj vepar ne beži. Lepo se pazi, sad se samo treba odstreli nešto, srne višine, pipa kad vidi srno beži. Pa će se čujemo kad gazda pođe u lov, da vidi. Će mi javi šta i kako, da li je zadovoljan ili nije. Ali kažem opet, sve zavisi do kjerovi. Znači, ne može jedni kjerovi da raduje, ni da ne raduje. A radim sa svakog kjera isto. Znači, učitelj uči decu, 30 djaka ima. Jedni je odlični, jedni je dobri, jedni je vrlo dobri. To je ti isto i kod kjerovi. Da znam. Znači, vepar je ušao u ovoj crno trnje. Čekam kjer da izađe da napusti, da guvatim. Napustio je, došao je kod mene, vidio me i ponovo se vrati. Da laje. Trebaš ga tako guvatim. Gledaj gde se nabija vepar. Znači, nema ulaza. Ovde ako ga nabije u ovoj trnje, tu može samo creva da stane. Severna Makedonija, Ohrid.
Pozdrav svima, Igor.